Ćao društva, ja sam Sanja, dobrodošli nazad na moj kanal. U ovom videu radimo jedno isprobavanje brenda. U pitanju je jedan novi brend za koji dosta vas nije čulo. Pa sam odlučila lepo da sednemo i da se našminkamo prvi put sa nekim proizvodima koje sam imala ovde. U pitanju je Aden Cosmetics. Sada ću vam malo nešto više reći generalno o tom brendu, čisto eto da znamo sa čime radimo. Kao prvo, brend je mađarski, star je 20 godina. Proizvodi se rade u Italiji i Nemačkoj, što i na svakom proizvodu piše, ali takođe piše i London, s tim što nemojte to da zbuni, to im je središte firme. Proizvodi su uglavnom drogerijski. Prošle godine su ubacili profesionalnu liniju, mat ruževi, metalik, HD puderi, primeri i kamuflažu. Sada očekuju i saten i tattoo tečne ruževe. Ja iskreno nikad nisam čula za te tattoo tečne ruževe. Jedva čekam da to vidim, šta je to uopšte. Bave se vele prodajom i malo prodajom. Proizvodi se mogu naći u Pančevu, Pirotu, a uskoro i u Somboru. Također su u potrazi za salonom ili parfumerijama koja bi u svoje mesto ubacili novi brend i bili prvi i jedini u svom gradu koji će imati u svojoj ponudi ovaj brend. Tako da, ukoliko imate neku drugaricu koja ima salon, koja ima parfumeriju, možete joj preporučiti ovaj brend. Dakle, kao što sam već rekla, u pitanju je Aden Cosmetics. Sad ja vam pokazujem tečni ruž, ali dobro. Evo, mogu i puder. Dakle, danas ćemo zajedno se šminkati sa ovim proizvodima, prosto da ih testiramo, da vidimo da li su vredni naše pažnje, našeg novca naravno. Ja ću vam, kako budem svaki proizvod koristila, pričati malo o njemu i naravno njihove cene. Tako da, eto, ukoliko vas zanima nešto više o ovom brendu, vi onda nastavite da gledate. E dobro, počet ćemo od pudera kao i uvek. U pitanju je High Definition Full Coverage Liquid Foundation. Moj je u boji Ivory, broj 02. Ono što sam primetila jeste da piše da ima 20 ml, a znate da ono klasični puder imaju 30 ml, ali da mu je rok trajanja 6 meseci, tako da je onda i bolje što ga ima 20 ml, jer ćete stići da potrošite, a neće vam se pokvariti. Ono što kažu za ovaj puder jeste da je antialergijski i da nema šanse da napravi nekom neki problem na licu, da zapuši pore i te stvarčice. Matira i za sve starosne dobije. Namenjen je mešovitoj ka masnoj koži, a za suvu se predlaže primer, onaj naravno koji ne matira, nego hidrira. Bez parabena je i dolazi u 6 nijansi i za profesionalnu upotrebu je, a cena mu je 1100 dinara. Ja sam vama već pričala da koristim sad neku kremicu za kožu koja mi baš onako dosta isušuje lice, ali generalno imam masnu kožu. Međutim, jutro sam preskočila tu kremu i nanela sam pantenol čisto da mi ubije te suve delove, da ih malo ublaži, čisto da vidimo kako će da se nanosi ovaj puder. Tako da ja ću njega promućkati kao i uvek. On ima ovako aplikator, jedan ogroman. Miris mu je lep, nekako miriše na čisto. To mogu da vam kažem. Nije jako, onako je blag. Tako da, ja ću tamo gde nemam problema naneti sa ovim aplikatorom. Neću odmah nanositi na cijelo lice, prosto ne znam kako se suši, odnosno koliko brzo. A ovu levu stranu ću da blendam blašovom četkicom broj 32. Boja mi je odlična, odmah mogu da vam kažem da prekriva, znači bez truda. Pogledajte, znači bez truda. Stavit ću ovde i dodat ću malo ovde na problematične delove.
vam reći da je sve odlično prekrio, mislim, vidite i sami. A ovu drugu stranu ćemo da probamo sa Beauty Blenderom, odnosno Real Techniques ovim sunđerčićem. I po istom principu. Tekstura mu je malo gušća, to mogu da vam kažem. Dakle, nije onaj od vodenih, već je kao onako malo gušći puder. Mislim, takav utisak imam kada ga blendam. Ništa, to nije loše, nego vam samo kažem. Ono što mogu da primetim jeste da se malo teže blenda sa sunđerčićem. Prosto mu je takva nekako, tekstura mu je gušća, pa prosto lakše ide kada ga blendate sa četkicom, ali također se isto lepo izblendao i lepo je prekrio. Ok, priču na korektor. Sve proizvode koje nisu tema ovog videa ću ostaviti dole, to jest koje sam koristila. Htjela sam van kamere samo da nanesem časkom korektor, međutim mnogo mi se dopalo kako se korektor blenda preko ovog pudera. Iskreno, pričala sam da mi ovaj Catrice-ov u zadnje vreme nekako suvi, neće toliko lepo da se blenda, ali toliko lepo mi se izblendao, znači nisam se ni pomučila ni malo, samo... E dobro, pošto sam čekala da mi se puder osuši da bih mu videla finiš, ja sam završila obrve i puder se osušio. Mogu slobodno vam kažem da on jeste mat, ali ne znam da li vidite, još uvijek kroz njega se vidi prirodan sjaj moje kože. Tako da je to ono što ja tražim od mat pudera. Želim da me matira, ali ne želim da budem ono kao lutka, bukvalno, da nemam nikakvog sjaja na koži, već želim da bude mat, ali da se vidi lepo odsjaj prirodan kože, tako da za sad je ovo odlično. Dobro, setovali smo, sada nanosim bronzer. Dakle, svi proizvodi koji se ne tiču ovog brenda Aden će biti ispisani dole u opisu, da znate prosto šta sam sve koristila, neću da pričam mnogo, da ne oduzimam vreme sad na ove nebitne stvari. Dobro, bronzer gotov, malo sam se zanela, ne brinite, sve će to da se spoji na kraju. Sljedeći proizvod koji koristimo je jedan Baked Blusher, odnosno neko rumenilce u broju 03 red. Ovako izgleda. Sad ću da vam pokažem i kako izgleda, znači... Prelepo je, samo što sam ja možda malo više svetla za ovu nijansu, ali dobro, probat ćemo malo da ga stavimo. Ovo je, cena mu je 490 dinara. I eto, nemam tu nešto puno da vam pričam, sem toga da ima blagi šimer u sebi i da je poprilično pigmentovano, tako da ću ja uzeti jednu mekanu četkicu od Essence-a i polako stavljati rumenilce. Da, malo je tamnije za mene, tako da ko je tamniji, odnosno ja kad budem tamnije, ovo će mi baš odgovarati. Ali sad sve previše vidi boja. Ali pogledajte vi kako je ovo lepo. Prelepo. Malo ću ga izblendati, čisto da ga smirim, da ne bude toliko intenzivno. Ok, dodala sam highlighter i stavila bronzer u pregib, zato što želim da radim nešto sa plavim senkicama, odnosno sa plavom senkom i plavim gliterom. Za ovo rumenilce sam htjela još da vam kažem da ga možete koristiti i kao senku, zato što je pigmentacija odlična. Aj, pogledajte kako se presijava. Prelepo je. Šta imam da vam kažem za senku konkretno? Ona je broj 07. Sjajna terakota senka ako se nanosi suvom četkicom, a ukoliko ide sa pokvasanom dobija se kremasta struktura. Struktura i njena
Sink. Njena cena je 400 dinara. Što se tiče glitera, cena je 360 dinara i on se može koristiti za lice, telo i nokte. Ono što se meni sviđa kod ovog glitera je to što je toliko sitan. Nisu oni krupni gliteri ružni, već baš sitni, lepi, vidjet ćete već. Uvek završi svuda. Kad se ja dokupam glitera, uvek je svuda. Dakle, nanela sam u pregib bronzer, zato što želim da napravim neki kao Hello Eyes, odnosno tu tehniku želim da radim, sa ovom plavom, a preko gliteri, a na donji kapak želim da izblendam ovu plavu senkicu. Tako da sam ja htjela ovu plavu senku da nanesem na prvu trećinu i treću trećinu kapka, pokretnog dela kapka, ali sad nisam sigurna da li želim da je pokvasim ili želim ovako suvu. Hajde probamo prvo suvu. Pigmentacija je tu. To možete da vidite i sami. Senka jeste praškasta, ali mi se jako lepo nanosi na kapke. Izblendala sam malo plavu u pregib, a na sredinu kapka želim da stavim ovaj highlighter. Ovo je I Heart Makeup Goddess of Fate. Ne mogu da nađem četkicu koja mi treba. Evo je. I stavljam, dakle, na sredinu kapka. Na ovu plavu želim da lepim gliter i to ću raditi NYX-ovim glitter primerom. Dakle, stavljam ga prvo na ruku, pa onda četkicom nanosim tamo gdje želim da mi bude ovaj gliter. Dakle, ovdje gdje sam stavila plavo, tu ću i staviti gliter. Idem da izvučem eyeliner pa se vraćam. Evo ovako, stavila sam eyeliner, stavila sam trepavice i stavila sam plavu olovku u vodenu liniju Sephorinu, jer želim ovu plavu senku da stavim na ceo donji kapak, onako malo da je izblendam. Tako da to sada radimo. Uzimam na ovu Kalinu 315 četkicu i uzimam malo po malo proizvoda da ne bih preterala sa količinom odmah, već onako pomalo pa nadograđujem. Ja toliko volim ovu plavu na brown očima da ne mogu da vam opišem. Ok, prelazimo na maskaru na donjim trepavicama. Ja ovdje imam ekstra volume maskaru. Maskara je za volumen, izrazito crne boje, nadogradiva je i vodootporna. Također kažu da imaju isto ovakvu plavu i da je također odlična i cena je 600 dinara. Ono što ja imam da vam kažem o ovoj maskari jeste da joj je češljić onaj sa, nije silikonski kako se već ovaj zove, ne znam, tako da i onako je poveći ovaj aplikator, ali jako lepo razdvaja trepavice, znači to vidim iz daljine bukvalno. Ok, maskara gotova, stavila sam i highlighter u uglove oka, a sada prelazimo za usne i za to imam dve stvarčice. Dakle, imam olovku i tečni karmin i sada ću nešto o njima da vam kažem. Što se tiče karmina, ovo je mat karmin, dugotrajni, tečni ruži, jel te? Nijansa mu je 31. E pa sad nisam sigurna da je 31 kad meni ovdje piše broj 05.
Ne znam. Ali ne isušuje usne i dovoljan je jedan sloj da bi se postigla željena boja. Ima 7 ml i košta 700 dinara. Četkica je napravljena tako da prati usne, kremaste strukture i veoma je lagan. Dakle, ovdje piše da hidrira usne, što mi se baš onako dopada. A Matija, moja mama, inače sinoć probala ovaj, nije izdržala i oduševljena je. Ne preslikava joj se, ne zateže usne, a ona inače ne može da nosi ništa mat previše, tako da joj ovaj baš odgovara. Tako da ćemo to da proverimo sad. A što se tiče olovke, ona je antialergijska i mat. Može se naneti po cijelim usnama, mekana je i lako upotrebljiva. Olovka je urađena u kvalitetnom drvetu, pa je rezanje lako, što je također plus. Svaka olovka ima svoj tečni ruž i također, naravno, tečni ruž ima svaku olovku, jel te? A cena olovke je 300 dinara. Tako da, ja mislim da su meni ovo dve različite nijanse, tako da mi ćemo svakako da probamo olovku i preko ćemo staviti ruž. To neće promijeniti nešto boju ruža, ali prosto želim da vidim kako je ova olovka preko cijelih usana, zato što sam čula onako baš dosta lepih stvari o njihovim olovčicama. Ako se lako nanosi, ne znam da li vi vidite. Baš je mekana. I mislim da lagano može da se nosi samo olovka preko cijelih usana. Baš je tekstura lepa. Da, olovčica je mnogo lepa. Ne isušuje usne i lepo se ponaša preko cijelih usana. I moja je u broju 33. Ako je to ta nijansa, nisam sigurna. Hajde da pređemo na tečni ruž. Naneću ga preko ove olovčice, jer mi baš ne smeta, uopšte je ne osjećam preko usana. U, ima baš dugačak ovaj štapić. Miriše lepo. Jako je kremast. I ima dobru pigmentaciju. E, sačekat ću da se osuši, pa ću da se vratim da vam kažem šta tačno mislim o ovom ružu. Ok, karmin je suv. Ovaj karmin se ne preslikava uopšte. Kada se nasmejem, ne puca ni malo. To mi se dešava sa Golden Rose-ovim, da kada se nasmejem, kada se osuši, popuca. Ovaj to ne radi, jako je fleksibilan. I nemam osjećaj na usnama kao da imam neki jak mat karmin. Dakle, ja ću definitivno poručiti sve boje koje imaju. Zato što je stvarno karmin odličan. Oduševljena sam. E dobro, ako me pitate šta od ovoga treba prvo da naručite, ja ću vam prvo sigurno preporučiti olovku i karmin. Dakle, mislim da je to ono što nekoj devojci uvek treba i nikad nemamo baš tu boju. Mislim da prvo što treba da kupite od njih su tečni karmini ili olovčice ili jedno i drugo, zato što su stvarno odlični. Sljedeće što bih vam preporučila jeste puder. Meni se ovaj puder mnogo dopada. Jako lepo mi je prekrio sve. Ne znam kako vama to izgleda na kameri, ali moja koža je trenutno u kritičnom stanju. Pa možda to i ne izgleda toliko lepo, ali prosto ja znam to, tako da znam kako treba da izgleda i kako bi izgledao da je ovaj puder loš. Tako da po ovome što ja sada gledam u ogledalu, to je stvarno odlično i preporučujem vam da probate i ovaj puder. Generalno, sve stvari su mi se svidjele, tako da bih vam sve preporučila, ali eto, uglavnom,
da me pitate šta prvo da naručite, ja bih vam rekla ili karmine ili puder. Šljokice takođe obavezno, ali to mislim da nekoj devojci koja se šminka ovako na dnevnom nivou ne trebaju šljokice, ali ukoliko ste šminker, ja mislim da su ove šljokice odlične zato što su jako, jako sitno mlevene. Nisu oni krupni gliteri u pitanju, tako da možete da radite svašta sa njima, meni se mnogo dopada. I također ove dve senkice, odnosno senka i rumenilo, također sam zadovoljna njima. Jeste mi rumenilo malo tamnije, ali jako je lepo da se koristi i kao senka. Senka je stvarno super, nisam probala da je koristim vlažnu, ali ću to u nekom videu sljedećem probati. I maskara mi se isto dopada, češlić mi lepo raščešlja trepavice i ne nanosi previše maskare. Ne pravi one grudvice, to hoću da kažem, jer meni se inače dešavalo sa maskarama sa ovakvim češljićima, dakle ja koristim one silikonske, ali maskara sa ovakvim češljićima meni prave grudvice na trepavicama i to mi se uopšte ne sviđa, međutim ova to stvarno nije uradila i zbog toga mi se jako dopada. Dakle, društvo, to bi bilo to za ovaj video. Ja ću vam link gdje možete naručiti ovu kozmetiku ostaviti dole u opisu videa i obavezno pogledajte taj profil. Cene su im pristupačne, a proizvodi stvarno odlični. Ja se nadam da ste uživali u ovom videu i da vam je bio od pomoći i da vam se nešto od ovih proizvoda sviđa. Ukoliko imate neke komentare na ove proizvode, obavezno ih pišite dole u komentari, jel te? Ukoliko vam se svide ovaj video, obavezno ga lajkujte. Ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal za još ovakvih tutorijala. I do nekog narednog videa, vidimo se. Ćao!